Završetak osmogodišnjeg školovanja, svršeni osnovci škole Simeona Ranicki u Staroj Pazovi proslavili su na maturskoj večeri koja je upriličena u hotelu Vojvodina. Ova generacija će ostati upamćena po brojnim uspesima i rezultatima na takmičenjima i konkursima. Njihov uspeh ogleda se u brojnim takmičenjima, brojnim konkursima i na mnogim izložbama u kojima su učestvovali. Inače su specifični kao dve izuzetno razlike, jedno odeljenje je izuzetno mirno, tiho, umetnički nastrojeno, drugo vrlo živahno, temperamentno i takmičarski raspoloženo. Tako da ćemo ih pamtiti kao dve suprotnosti koje su bile u istoj generaciji. Mali maturanti su se po tradiciji okupili u školskom dvorištu i nakon kraćeg druženja i zajedničkog fotografisanja krenuli su put hotela Vojvodina. Sa nestrpljenjem su očekivali svoje prvo matursko veče za koje su se dugo pripremali. Spremali smo se par nedelja za oblačenje i za program čitavo kako će se odvijati sve. Šta očekuješ od ove večeri? Pa da ćemo se zabaviti super i da ćemo pričati o tome i dalje. Po čemu ćeš ti pamtiti osmogodišnje školovanje? Pa pamtit ću pre svega po mnogome što sam naučila tokom mog školovanja, da ne zaboravim mnoge prijatelje iz jednog i iz drugog razreda, tu je bilo dosta druženja, lude ekskurzije, nezaboravni provodi, to je pre svega najbitnije što se mene tiče. Tokom mojih 8 godina super smo se družili, imao sam mnogo drugara, žao mi je što se raspuštam, ali isto tako sam i srećan što odlazim, što ću učiti nešto novo. Ja želim da uspem u životu, ništa, upisat ću srednju školu, ne u Pazovi, ali uvek ću pamtiti svoje društvo. Meni je bilo drago što sam doprinela svojim uspesima u ovoj školi i jes. Šta dalje, Marija? Koji su ti planovi? Pa, verovatno ću upisati gimnaziju u Staroj Pazovi. Da li ti je žao što se rastaješ večeras na neki način svojih drugara, mada sam ja sigurno da ćete se vi dalje družiti? Pa žao mi je, na pola mi jeste, pola mi nije, zato što ono, novo društvo, sve mi je novo, vratno će biti, možda će biti lepše, možda i neće, zavisi sad, ali svakako mi je žao što ostavljam svoje drugare s kojim sam bio 8 godina. Da li si ti već počela sa pripremama za upis u srednju školu? Pa da, već uveliko se pripremam. Kakvi su ti planovi, šta ćeš da upišeš? Pa planovi su mi kuvarska u Inđiji ili poslastičarska u Beogradu. Šta bi više volela ta dva? Pa više volela poslastičar da bude. Ove godine škola Ranicki ima 44 učenika osmih razreda, raspoređenih u dva odeljenja koja vode razredne starešine Siniša Simendić i Zlatko Hric.